šta je, brate? Treba da kažeš da nađeš 4 kece. Ali sam, bez moje pomoći. Samo reci stop kako dođeš. 4. Stop. Sigurno želiš ovdje. Čekaj da vidim. Stala ja, evo poruka, znači ovo. Ranije bila bi sedmica. Nebitno, uglavnom stala si ovdje. Jebi ga, brate. Zajebala sam. Nije kec. Ali znaš kako? Ove 4, možemo pokušamo napraviti 4 keca, a? Podsjetamo četvrtu na pola. Ovo nije loše. Njih ćemo da pravimo keče. Ne mogu sa 2 crvene, znaš. Potrebno mi je jedna crvena dvojka. Njih 2 ćemo sada koristiti da napravimo sva 4 keca. Pa sad opet ti odlučuješ. Izaberi jednu koju ćeš prvo da odlučujemo. Šta da izaberem? Izaberi jednu koja ćeš prvo. Crvenu. Dobro. Prepolovimo ju 2 keca. 2 crvena keca. To su bila ta 2. Ovo je sljedeći. Može? Aha. Drž. I prepolovimo i crvenu. I dobili smo 4 kece. Tera. Prekinem. Ja se prekinem. Gdje god ćeš. Kako gdje god ćeš? Ovo je uvod u jedan film koji će se nastaviti nakon 3 minuta. Nakon 3 minuta. Pa zašto sada pauziramo?